Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Miloš Miša Bjelivuk, čovek koji je obeležio jedno vreme, koji u dušu poznaje beogradski asfalt, ali i mnoge prestonice Evrope. Veliko je iskustvo u njegovim nogama, u njegovoj glavi je mnogo sećanja na razne ljude koji su obeležili takođe jedno vreme, ali brojna poznanstva, lepe stvari, ružne stvari, sve ono kroz šta čovek prolazi kroz život, a o njegovom životu ćemo upravo danas i govoriti. Mišo, dobro došli, pre svega da vam poželim srećnu novu godinu i da vas služi, što kažu, dobro zdravlje, da bude radosti u porodici i da nastavite neustrašivo. Hvala, hvala Aleksandre. Lepa najava, sad da vidimo kako će ljudi to da, da progutaju. Vi ste, evo, rekao sam, znači, veliko iskustvo. Ajde da čujemo prvo kako, kako se jedan mladić uopšte, kako se odluči uopšte da krene putem ulice ili kako u stvari ulica uzima? Jel ulica uzima ljude ili ljudi sami stupaju na nju? A direktno na tvoje pitanje ja bih pre rekao da ulica uzima ljude. Ali govorimo o mome vremenu. A moje vreme počinje 50. i 60. godina. Tako da je to malo računica preko skoro 60 godina, pa ulica možda nije bila ista kao ova ulica sada. Ova ulica sada donosi mnogo, mnogo više. Mi nismo imali na ulici ništa, to jest nismo imali ni u dvorištu ništa, nismo imali nigde, morali smo da izađemo na ulicu da bi našli neko, šta ja znam, nije to zadovoljstvo, neku razonodu. A šta nam je bila razonoda ona koja bi mogla da bude i negativna? Gledali smo, to govorimo o posleratnim godinama, o godinama 50. Gledali smo našu stariju braću kako se tuku ulica protiv ulice, pa onda kraj protiv kraja, pa onda pomeša se to sve i tako kada prestane tuča sutra dan, svi idemo pred bioskop i niko se ne seća te tuče, ti razbijeni glava, svega onoga što nam je činilo lepo. A šta je to lepo, to je onaj adrenalin. Ova deca danas da uzmu adrenalin, oni imaju igrice. Imaju igrice pre školom, donose im te igrice, imaju razne igrice. Mi nismo imali ništa, ništa. Tako da smo sa te strane, znam, kada se odlazi na Savu, tamo gde su sad blokovi 44 i 45, mi smo morali da prolazimo moj kraj, onaj Bežanija, Novi Beograd. Mi smo morali da prolazimo kroz kukuruze, pa ponesemo kukuruz, pa onda možda ubijemo i neku gusku, patku, da bi je stavili, posle ispekli i tako dalje. To su bile, tako smo mi rasli. I to, Boga mi, rasli smo. Sad dolaze 60. godine. Ljudi, 60. godine, to je 60 godina prošlo. Ako pričamo o detinjstvu i o ulici, pošto nezgodno mi je da ti kažem ti, ali mogu ja da pređem i na vi kao navika. Ne, ti slobodno. To je ipak period jedan strašan i kad današnju decu ja upoređujem, mislim na one koji imaju 20, 30, 40 godina i nas tamo, ja samo, da ne kažem, spustim glavu i kažem, pa kad da smo mi imali, bilo evo, da ti ispričam, na primjer, 60. godina. 60. godina nije bilo auta, još nije bilo auta. To je moglo na prste da se izbroji koliko auta prođe ulicom. I sada, dolazile su to naše grupice koje su volele da se provozaju i tako da je. Ali nigde nije bilo auta da se ukrade dobar auto. I onda smo išli ispred ambasada i gledali smo da imamo neki bolji auto već kad ukrademo. Ali se nije krao auto samo za vožnju, dok ima benzina, jer ti nemaš pare, mi nemamo pare da naspemo. Govorimo 60. godina. I tako vozimo ga
dok ima benzina i ostavimo ga. I to je bilo jedno, tu ti si verovatno čuo za Zorana Grka, da ne govorim sad o Vasi Ključu, kasnije to su već tamo 70. i 80. godine i tako. E to je taj period jako lep, koji je doneo toliko tih uspomena da ja lično žalim za tim periodom što nije i dan danas u nekom smislu onome, da kažemo, sad smo pričali o onome što je zabranjeno, pa i nije moralno, ali ipak je postavili su neke lepote, neki kodeksi, neko drugarstvo, neka pravila i tako dalje. Sad neću da pljujemo u omladinu danas koju kažu nema kodeksa, nema, ja vidim komentare neki koje sam ja negde dao intervju, komentari kaže, ma de Mišo, nema toga više, sad je to nešto sasvim drugačije. Da se ne vraćamo to na ono vreme, ja bih samo rekao da kad je bilo bolje, mnogo je bilo bolje onda nego sada. Sada vi možete da nađete na ulici sve i svašta, u smislu da ne možete da budete sigurni za vlastitu bezbednost i vaše familije, međutim onda to nije postojalo. 60. i 70. godina, 80. godina postojale su pravila, nisu se dirale majke, sestre. 60. godina još uvek naše majke vodile su na igranke naše sestre. Tako mi kad dođemo, momci, na igranku koju sedi majka i sestra je negde ovako je dala, pošto svaki onaj ko bi hteo da igra sa vašom sestrom, govorim krajem 50. i 60. on mora da pita majku, onda ga majka odmeri dobro, pa kaže može, ne može i tako da je. Znači to su bili neki normalni, da kažemo, odnosi u društvu i onda je bilo ono i da devojka pobegne sa momkom, to znači da će da se uda za njega, to je bilo isto. Tačno, ja sećam, tako su i moji roditelji isto, tačno. Što nije toliko, ali eto, to su neke već 80. kad ovaj moj slučaj u pitanju s mojim roditeljima, znači to je bilo do pre nekih 40. godina, da. Tako, a s druge strane, otkud vi sad da idete malo u inostranstvo? Pa to je ta ulica. Postavio sam im pitanje šta ulica radi, da li vaspitava ili ono drugo. I onda na ulici ne možete da sretnete, uvek srećete one koji su izašli na ulicu. A to znači, da ne kažem ja sad, vi znate kako ide, kako ljudi govore, uličar, pa šta se na ulici može sresti? Ja bih savjetovao svakoj majci i ocu da decu ne puštaju na ulicu. Jer ulica ima ono što ne može kuća da vaspita. Tako, to je to. Ako bi hteli da svoje dete nekako spasu, onda neka ih šalju negde neke škole na sport. Sport je najvažniji, ljudi. Dete na sport. Ti znaš da sport ono plemenjuje, on uči decu lepim stvarima i trudu i radu i socijalizaciji i svemu. Znači sport. Meni je jedan prijatelj koga ti nedavno si primio, pričamo tako, kaže, on je, ja sam imao u jednoj školi, da ne pominjem ime, poznatoj stranoj školi u Beogradu, bio je zadužen tamo za totalnu kontrolu te škole, za decu, i kaže, kad oni dođu na odmor, i ja ih pratim, ili na doručak, da kažemo doručak, nikoga nema, tu sam ja, ali oni, kaže, vide da sam ja nekako tolerantan, mekan. Oni se gađaju sa hlebom, gađaju se s ovim, psuju, tuku se, kažete, a elitna je škola. I sad ja kažem, pa dobro prijatelju, šta si ti mogu da uradiš? Kaže, ne možeš ništa da uradiš. On kaže, moje tata ovo, moje tata ono, ja vidim tata ovaj čin, te generali, te pukovnici, te da ne kažem političari i to. I kako ćemo mi danas da vas pitamo decu, to tako? Ako sami roditelji i škola
i škola nešto ne urade. Mi u školi, eto, kad sam ja išao u osnovnu školu, imali smo jednu učiteljicu, zvala Idi Jankovića, jednog učitelja, tako da je. Bilo je za svaku sitnicu znalo se, to se stavi, tri prsta se stave ovako i onda dobijete lenjirom po prstima tako žestoko, ili dođe kod vas pa vam uzme kosu pa vam uvrne dobro. Šamara nije bilo, ali je bilo kažnjavanje lenjirom i po rukama, po prstima, bilo je čoška, ajde tamo, stani, okreni se i tako dalje, tako dalje. Danas vi pipnite neko dete, ali ja znam da u to vreme, 60. godina, da iz tog perioda jako puno ljudi se izašlo ispravno. Znači, pozavšavali su škole, fakultete, zbog čega? Pa zbog toga što jednostavno dobili su tu prvu edukaciju. Zaboravite ono što sam ja sad ispričao, šta ulica i može da urade, ima i ono drugo, jer to je sad ulica 10%, 20%, ima oni 80% koji su lepo završili i postali ljudi. Zašto ljudi? Pa imali su i to vaspitanje, barem i to poštovanje tih profesora. Ja poznajem gospodina jednog, Punišu Mrkića, uvek me moli da ga ne pominjem, a ja moram da ga pomenem. On je bio u Bežaniji, bio je jedan voljeni profesor, posle je bio direktor škole i tako dalje. Puniša je bio takav autoritet da su ga jednostavno đaci voleli i zbog toga što su ga voleli, što je bio korektan, što je bio i harizmatičan i jednostavno cela ta njegova generacija iz njegovih škola, kasnije on prešao u direktora pa u srednje škole, Novobeogradske i nema delikvenata, da kažemo delikvenata. I dan danas Puniša ima 88 godina, želim ti Puniša 100 godina i kažem, takvi simboli tih godina, oni su vredni pominjati. Da, ajde da čujemo kako ne treba, šta ste radili, znači vi u Amsterdamu, u Belgiji, znači bili ste u tim zemljama Srednje Evrope, kako ste, ajde da čujemo prvo kako ste, šta se desilo, pa ste prvi put bili uhapšeni, je li to u Belgiji bilo? Ozbiljno hapšenje, ja ih imam jako puno ozbiljnih hapšenja. Od svoje 18. godine, ako hoćeš samo jedan primer, kada sam napunio 18 godina, dobio sam odmah 2 meseca zatvora i morao sam da ih izdržim u CZ-u. Zašto u CZ-u? Zato što je tada do 3 meseca bilo kao prekršajna. I onda sam radio sam u kuhinji, ali raznosio sam kante po CZ-u. Onaj ko raznosi hlebi i kante, taj poznaje svaki čošak CZ-a. U ono vreme je bilo strašno, strašno. Zašto strašno? Pa to dolaze tih 60. godina, bilo je to od posle rata pa nadalje, ali sve je to bilo tako strašno i ništa se nije menjalo. Policija je toliko tukla na hodniku, ne, kako se dođe, u prijemno, pa na kupanju, na tušu, pa posle toga kad se ode u sobu, pa udri, za svaku sitnicu, glava dole, gledaju zide, ruke na leđa i tako dalje, tako dalje. I onda je bila i smrtna kazna. Ta smrtna kazna, ona se izvodila dole, to ti znaš, sigurno su ljudi to pričali tebi, na 0,2. Znači ispod zemlje, drugi sprate. I tu su bile čelije, zvali su ih čučavci. Zbog čega? Zato što ona bila visoka, otprilike jedno, da kažemo, 1,20 m. Ali je iznad beogradske kanalizacije. I to je rešetka tu. I na toj rešetki, ispod te rešetke kanalizacija non stop pod pritiskom, zato što je na brdu pa dobila kanalizacija za brzinu i tako da to prska. A ono čebe jedno od možda 1,10 m, 1,20 m, što dobijete neku krpu koju oni još nisu iscepali,
koja se nije iscepala još od posle rata. I verujte mi da ljudi koji su tu ostajali, ali morate u tom položaju da budete, tu ne može da se ispravi. I to je bilo 9 dana kažnjavanja. Ja sam gledao ljude, pošto sam mogao da dolazim do rešetki tamo, pošto zbog kante i zbog ovoga, gledao sam ljude kad izlaze, da niko nije izašao na nogama, svi puze. Zašto? Pa 9 dana on je bio u tom položaju i tako da. Oni su mučili. 53. godine taj arhitekta Švaba, koji je napravio Ceze, oni kažu, dželati kažu. Zašto dželati? Pa oni su bili dželati. Pa to nigde nije na svetu, toliko se tukli ljudi, koliko su oni tukli. Ceze je imao 15.000 osuđenika. Evo sad uđite u Ceze, prebojite, nema 800, možda 700, 800, 500 i tako da je. 15.000. A sobe su mogle da prime, zavisi koja je to soba, da li prva je manja, pa onda druga, treća veća, pa četvrta opet manja. A su stavljali po 30, 40, 50, 70, 100 ljudi su ove veće stavljali. A im palače, samo palače su imali. Onda nije bilo moguće spavati, nego spavalo se stojeći. A nije bilo prozora, imali su ona debela stakla, ta stakla uopšte nisu imali, vazduh je dolazio samo malo ispod vrata, ako je bila rupa ili sa strane i tako da. Ljudi su se gušili, a u hodniku, nije to ventilacija, nego kao nešto što izvlačilo, ubacivalo vazduh, to je bilo tako gušenje da su ljudi jednostavno kao ribe, ono kad ostanu bez vazduha pa dignu glavu da udahnu malo. I to sam ja taj period, ali ovo sam trebao da pomenem, zbog toga što je tako bilo lepo tih godina. Kada su me uhapsili, onda su me stavili u sobu, jer vi morate da idete prvo iz CZ-a, idete u Padinsku skelu i onda tamo vrše selekciju i ako vam dođe CZ da radite u njemu, onda se vraćate tu. Jesam ja rekao CZ? Da, ne, to je CZ. CZ, da. I kad su me vratili u CZ, u jednu sobu ulaze dva policajca, ogromna. Iza njih dolazi jedna bikčina od jedno 120-130 kila, belu kosu, oči ogromne. Ako, pa to, na koga ja nisam, ne znam na koga liči da vam objasnim. Eto tako, sed ovako i gleda mene i kaže... Ovi me okrenu prema zidu i ovi dvojica me uhvate, podboče me noge i ruke ovako i on me uhvati za kosu i kaže meni, je znaš ti šta je ovo, a ispred mene je radijator. Ja kažem radijator i onda kosu ovako i glavo zid, radijator, pa glavo zid, bum. To je skojevac na 1000 metra ispod zemlje, bum. Lopatom, pijukom, ovim onim, kopa stenu, bum. Dok je on meni objasnio kako se pravi radijator u svim procesima, dok ne dođe do ovde, ja sam bio u nesvesti. I onda su me odnili gore, tako razbijene glave, razbijene sve. To je gospodin Dugalić. Ja ne znam kako taj Dugalić zove, kako mu je ime bilo, ali on je dobio... On je izašao iz rata navodno kao velike zasluge za borbu partizana. I taj veliki partizan dobio je, pitali su ga šta bi ti da radiš, ministar, ovo ono, da budeš u partiji, mogu je sve da bude što je teo. Ali on je čuo da je već napravljen Padinska skela i da tamo ima ribnjak, da ima dobra klopa, da se hapse lepe devojke i tako dalje i tako dalje. I onda su oni napravili jedan bungalov vilu gde su naredili, onda je on naredio policajcima Muri tadašnje vreme, da hapse samo lepotice najveće što postoji u Beogradu po kafanama i da tamo trpaju u Padinsku skelu. I tako da je Padinska skela bila uvek puna lepih devojaka koje su u stvari služile komunjarama,
za ljubav i radile tamo na tom ribnjaku, bile spremačice, čistačice i je da ne kažem, da budemo fini. I tada sam upoznao taj CZ onako kako ne bi preporučio, niti ta vremena postoje više, niti to postoji nigde u svetu. Da ne kažemo možda negde, ali to je strašna stvar. Toliko o prvom zatvoru. Da, a posle u inostranstvu? Posle ja prelazim na ozbiljne robije, a to je, prelazim u inostranstvo, odlazim u legiju stranaca. Nisam tad imao ni 17 godina, 18, to mi se nije svidelo. Kažem da sam se vratio kad sam imao 18. Sve to nekako ide brzo, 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 zato nemojte da mi zamerite, ja imam skoro 80 godina, pa ako mi neki mesec fali tamo, vamo, 6 meseci, ali posle toga kad sam izašao iz CZ-a, ja odlazim u inostranstvo i tamo počinjem ono što sam počeo, a to je ušao sam, upoznao sam dragog mog prijatelja Fernanda Suareza, koji je bio Španac i koji je mene upoznao sa ljudima iz FLN-a. Ljudi iz FLN-a, to je oslobodilačka armija Alžira, koja je oslobodila i dan danas su na vlasti, oslobodila je Alžir, ali to vreme je bilo jako nezgodno za njih. Jer kad se završio rat, oni su tražili nezavisnost, ovi im nisu dali, nego su krenuli sa svom onom vojskom što su imali po Africi, po ratovima i svuda, da zaštite tu zemlju, pošto je bila beričetna za njih, a držali su dugo tu koloniju. I onda je bio masakr. Tu je u Alžiru poginulo, ja mislim, jedno pola miliona ljudi prve te godine. Oni su krvnici koji su dolazili iz legija, raznih legija i onoga što su doživjeli za vreme tih 4 godine u borbama i tamanili su ih. Oni kad su videli da će ih sve pobiti, oni su rekli, ne, ovde ako ostanemo, svi smo mrtvi, sve će ih pobiti, kao što rade sada ova gospoda koja ubijaju nevine i tako dalje. Tako su uginuli ovi Alžirci i pređu na francusko tlo. I tu je onda nastao masakr. Ima plan je bio da se natera francuska vlada, gospodin De Gaulle, da prizna nezavisnost, da ostavi Alžir na miru. I kako su to radili, to je bilo ono najstrašnije što se zove terorizam danas i uveć će se zvati i tada se zvao. I bilo je pljačke svega što su imali gde su mogli da se finansiraju, a atentate na De Gaulle isto, oni imaju negde, kažu da su 32, ali ja znam da je FLN, tačno su mi izračunali, oni 12 atentata su pokušali na De Gaulle, FLN da ga ubiju i nije nikada. Ima jedna anegdota, možemo da kažemo, u ime De Gaulle i toga. Pričali su mi ljudi, kada napadaju njegov auto, obično se vozi onaj, zvali su ga onaj Citroen DS, to je bila kao neka šta znam marka tada najpopularnija, izašla tih godina 50-60. Kaže, nikada se nije sagnuo glavu, niti lego na sedište, kaže, auto je, kaže, pogađali su ga nekada sa jako mnogo metaka i tako da, on je uvek sa desne strane na zadnjem sedištu ostaje onako kako je sedeo, nije hteo da mrne, ako ga ubiju. Mene to impresionira zbog toga što ipak jedan takav čovjek koji je bio to što jeste, bio je tako i hrabar, za mene je to hrabrost, tako. I kada sam ušao sa njima, ja upoznajem Fernanda u noćnom životu po barovima, upoznali smo se baš u jednom baru i prijatelji, jer imali smo jednom kontakt sa dve žene koje su bile prijateljice, to je dve devojke, i od tada ja i on krećemo. Zagotivili smo jedan drugog,
I kada je stekao poverenje u mene dovoljno, on je meni rekao, slušaj, ajde da pričam ovako. Ja pripadam FLN-u i tako dalje i tako dalje. Ako bi ti hteo da te upoznam ja sa mojim starešinama, upoznaću te. Kako da ne? Kako da ne? I ja kažem, kada bi sve izračunao što sam uradio u životu i kad bi tražio motiv za sve to, ja kažem, pa ja kažem, možda bi rekao, pa motiv, nisu motiv novac, nije motiv ovo. To je ono što smo mi odrasli, pa sam rekao malo pre, najveće nam je bogatstvo bilo preko dana da uzmemo kukuruz pa da ga ispečemo i tako dalje. To se ne zaboravlja. A ja ne zaboravljam ni to da sam pošao u školu i da sam morao da, nije bilo čarapa. To nije postojalo. Postojali su možda ono što žene ispletu. Ali ja se sećam krpa moji. A i sećam se partufni, to je ono crno što nose babe, one crne što imaju onaj jednu nitnu, i toga se sećam. Jer ništa, nikada, mi nismo znali šta je čarapa dok nismo već bili momčići. Ja govorim sada u 50. godinama, ljudi, to je 70 godina prošlo. Tako da ne pitate kako ja gledam danas. Pa ne mogu, ja se smijem nekada, da ne kažem bližnjim mojim, mom ženskom rodu, kada uđu u neku radnju ovde, već znam ja imena tih radnje da i ne pominjem, ono bunde, kaputi, 1500, 10 maraka, ja kažem šta je to? 60. godine kad mi videli farmerke američke, kad momak nosi, kaže to je Levi Strauss, mi svi idemo iz ulice da vidimo te farmerke i tako dalje. I sada da se vratim na Fernanda, da ne duljim, jer opet Aleksandre, moj život traje toliko koliko traje. I ti znaš i sam kažeš i hvala ti, ja to sad, to je epitet lepe, ali meni on ne smeta, enciklopedija, da li negativno i pozitivno. Moja je, kakva je moja, ja kažem još što bi volio, ja kažem neki onaj pljuvač, ja ga ne zovem hejter ili kako ih zovu, ja kažem joj molim, ajde ispričaj ti kako ti mama, kako si tražio od mame da ti donese doručak u krevet, a ona zakasnila, a ti joj je mater, i tako da toga nije bilo. Tako da sa te strane muka je to bila teška. I sad kad mi on ponudio, kaže možeš da imaš, ti sad odjednom imaš neku vrstu bratstva i jedinstva. Ja nisam znao tad šta je FLN, ali on mi je objasnio. Pošto smo to, i to vreme, u to vreme ja sam od malih nogu počeo da učim taj francuski jezik i on mi je bio nekako, da ne kažem, u želji da ga naučim, i znao sam tad i već sam tad učio i lepo smo se dogovarali i on kaže, ajde molim te da upoznam sa mojim starešinama, i tako dolazi do poznanstva sa njegovim starešinom koji je sada odavno, to je već mrtav, Mesaudi Robert, i to je bilo na jednom placu, zvao se plac Jordan, u jednoj velikoj zgradi, gde je FLN imao svoje kao klub svoj. Jer oni, kad je ovo treba pomenuti, FLN dobija ne nezavisnost, nego oni kažu, svi koji su bili u zatvoru za dela ta, to jest kad je data nezavisno, oni će biti oslobođeni, bez obzira da su osuđeni na smrtne kazne, jer takav je uslov bio dogovora, da se amnestiraju. Ali pod jednim uslovom, da nikada više neće se, ako ga nađu na tlu Francuske, nastavlja taj zatvor da leži. Isto i smrtna kazna. I onda su oni morali da odu. Gde su otišli, onda su podelili svuda po Evropi, ali najviše su došli u Belgiju i u Španiju. Zato što je Francuska za njih bila zaboravljena zemlja. Morali su da zaborave. I tako da, kada sam ih ja upoznao, tu je bilo svih boja, znate, njih zovu i pied noir, ono, crne noge i tako, svih mogućih, i onda su mi rekli, išli smo, da sad ne ponavljam, to zbog gospode koja jako dobro vode politiku, ne nasilje,
A ko pravi nenasilje, to nećemo da govorimo, ta gospoda koja se bori protiv nenasilja, ovo aktuelno sada kod nas, ja gledam, to su obične gluposti. Uvijek je bilo među ljudima nasilja, po znakom navode, i pravi, i to će biti. A ko je sada odgovoran za to? Neću zbog gledalaca početi da me pljuju ovi koji su na toj strani, jer ja ne volim ovo šlajim, jer nekada moraš čovjek da se obriše tako od njih, mada se ja ne brišem, ja kažem tim pljuvačima, paste nikad uz vetar, jer okrenite se na drugu stranu, bolje nećete morati da se brišete, mislim na ovo. I kažem za Fernanda, da se vratimo na njega, da ne dužim priču, jer ti kažeš enciklopedija, pa ja kažem pa treba tu napisati stotine romana, kad bi nekog interesovalo, ali nikog neće. I meni kažu oni ovako, vidim, mi smo počeli da radimo što smo radili, a ja mislim da si ti obavešten šta smo mi radili. Da imali smo, ja sam samo ušao u jednu ekipu, 10-12 ljudi, otprilike 13, to je grupa dodeljena nama i mi smo gledali gdje god ima para da im otmemo. I to po svaku cenu. Po svaku cenu. Sad kad bi rekao, jer znam da oni koji ima ne odgovara ovo, ja kažem po svaku cenu, a to znači oružje M. Ja sam dužio baš ono, da se ne kaže, teško naoružanje, jer ne možeš ti da dođeš sa nekim malim pištoljem, da upadneš u banku i ovo ono, i taj je efekat kada ljudi vide, zna se, mora se uplaši. Jer kad se uplaši, manje reaguje, imaš ti hrabri ljudi. Mi sad dolazimo u to vreme kada mi smo radili u Belgiji najviše, i vraćaju se ljudi kad ne znaju šta je Belgijanac. Obično kad kažu Belgijanac, i u to vreme, i sad ne treba da ih podcenjujemo. Kad ja kažem ti godina, posle to ja govorim sad o 60. godina i 70. A kad kažu ljudi Belgijanac, pa to je neki, da ne kažem, mekušac, da ga ne vređamo ljude. A ja kažem ne. Oni su najveći i najhrabriji pljačkaši iz sveta što sam ja upoznao u životu. A oni se smeju. A ja se, ne možete vidjeti da s njima pričate. A ja kad im objasnim zašto su oni takvi krvnici. Pa oni su ubili, baš ti takvi koji danas šetaju po Briselu i po, ne danas, nego onda. Oni su došli svi posle završenog svoga, da ne kažem kad su se svi napunili, punili u Kongu. Oni su ubili 10 miliona ljudi u Kongu i još toliko su ih stavili u invalide. Zašto? Pa zato što jednostavno kraj Leopold II. On je bio najbogatiji čovjek na svetu i evo ga i dan danas, on je jedna nacija koja ima onaj godišnji prihod najveći u svetu, kako oni računaju. Zašto? Pa to je zlato. To oni su izvlačili tih stotina godina, to je zlato, i to je završilo na Leopoldu. Leopold nikada i nogu svoju nije stavio u Kongo, a najbogatiji je postao čovjek. Onaj Brisel, ja njega obožavam i svakom bi preporučio ljudi da ide, možda sada već malo, da ne vređam ove obojene, ali u 66. godine, desilo mi se to, 65. 66. godina, desilo mi se to u Briselu da me deca iz kvarta pozovu da brzo vidimo, desilo se neko čudo tamo u nekoj sali sportskoj. I ajde, trčim i ja da vidim šta je to. Kad pogledam kroz prozor, oni kažu pogledaj, ja pogledam. Kad ja kažem šta ima to? Ne vidim ništa. Pa kaže, vidiš onoga, to je Marokanac. Ja vidim se bela deca, jedan Marokanac. I oni se njemu čude. Danas vi nemate više, kad prolazite kroz Brisel, najljepši oni kvartovi u Briselu, vi ne možda vidite belog, sad vidite samo obojana. Tako da su ti obojeni koji imaju i svi znaju da imaju oni onaj plan njihov stogodišnji, da Evropa bude njihova. Evo se vratimo sad na Fernanda i ove naše poslove. Radili smo dobro i žestoko smo radili, imali smo mnogo okršaja, imali smo i mrtvih i ranjenih i s jedne i s druge strane, tako da su to periodi dragi moji, oni koji vode računa šta se priča, da to je prošlo i
No, kaže, kaže, baš me interesuje, kaže, sad malo samo pre, kaže, baš me interesuje, kaže, sve zastareva, ali dug i ubistvo nikada, nema toga, to su prošle 50-60 godina, ja nikad nikom nisam ubio, niti ću ubiti, niti imam taj, tog crva u sebi koji bi nešto pomerio, tako, ti znaš to najbolje, tako. Kako ste onda tamo, što kažu, zaglavili u Belgiji? U Belgiji ja i Fernando zaglavili smo posle jedne oružane pljačke na bursi. I tu smo zaglavili robiju, ja i on, i odlazimo na robiju, a pre toga, dogovor je bio tako da ja i on sami nikada ne radimo ništa. A meni se ta menjačnica mnogo dopala na samoj bursi, toliko je bilo, jer onda su sve valute bile posebno za sebe. Tako. Onda su oni trpali, to se radilo, tu su Jevreji tada stigli, to je bilo mnogo para. I sad kad mi prolazimo, ja prolazim tu i stalno vidim puni stolovi, puno ono sve, puno. Ja kažem, a mi radimo i to radimo za FLN, to jest mi imamo, u stvari dajemo njima sve, ali je nama ta trećina naša dozvoljena. Da mi s njom uradimo šta možemo, šta hoćemo. Ali ja znam da meni taj novac nikada nije trebao, ja sam uvek davo moj deo, ja kažem, evo, uzmem koliko meni, koliko mi treba. Pa onda, znate kako, tad je bilo 30.000 belgijskih franaka tih 60. godina, vi uzmete Oldsmobile, Chevrolet, tad je još tako, malo kasnije izašli onaj Mach 1, Mustang, i ja kažem, pa para ima strašno puno. Tad nije bilo niti, gdje god uđete pare su bile na ulici. Ona Belgija je bila i bulevar, svaki bulevar, vi uđete u bulevar, on je bulevar od zlata. Pa zbog čega od zlata? Svi oni koji su bili, svaki Belgijanac je odlazio u Afriku jedno vreme da bi se obogatio i vratio bogat. I onda otvaraju zlatare. Zlatere, zašto? Pa tamo sve zlato ima. Dijamanti, zlato i to. To tone. Ko sada ako odete na Kapala Čašiju, pa uđete tamo, vidite ulice, tone zlata vise. Ja sam dao moj deo i taj deo, onda su oni hteli mene da nagrade za ono što sam ja radio, za njih i koliko sam im prinosio, ali bio sam vredan, imam tu energiju i Bogu hvala da se ne hvalim sa energijom, ja to zovem malo i atomskom energijom. Kao da imate uranijum i da vas pokreće, tako sam ja energiju imao i još uvek imam je. Zašto? Pa zato što kaže glava nas vodi, jel tako? Noge će uvek znati gde i kako, ali glava. Zato, dragi moji, daću vam jedan dobar savjet, ostavite se mesa. Znate šta se dešava kad pojedete pače mesa? Mi imamo koliko imamo parazita u sebi. Paraziti kad vide da ste unili u mesa, u želudac, evo i svi na klopi. To vam je isto kao kada muve slete na onu stvar koja leži posle krave kad prođe. Tako rade paraziti sa mesom. A šta biva posle sa ovima koji se bore protiv tih parazita? Naša bela krvna zrnca, odbrambeni mehanizam. Pa oni jadni ginu da bi pobedili te, ali vi ne možete. Zašto? Pa ne možete zato što jedete puno mesa i pravite puno parazita. A koji su oni faktor? Pa oni su ti koji kada pobede imuni, oni će da proizvedu rak, kancerozne ćelije, te kancerozne ćelije kasnije, kako da se odbranite od njih, operacije i tako dalje. A onaj ko voli meso, ja mu čestitam i kažem ovako, ti voliš meso, zašto? I ti ne znaš zašto voliš meso. A ja ti predlažem, ako si mesaroš, onda ga jedi, ali nemoj nikada da ga kupiš u radnji, pošto ti imaš znanje i umeće i želju, moraš svaki put kad pojedeš kokošku ti da je zakolješ, kad pojedeš svinju, idi ti pa nožem zakolje tu svinju, isto tako tu kravu. A znaš šta ćeš videti tog momenta? Vidjet ćeš da ta kokoška ima suze i ta krava plače kad je kolješ i ta svinja cići i plače kad je kolješ.
a ti ćeš da je zakolješ. E, oni koji ne mogu da zakolju, ja vam predlažem da pređete da budete vegetarijanci, a oni koji su koljači, pa oni nisu zaslužili da žive. Ja kažem, to je to. I tako, dragi moji Aleksandre, ja i Fernando dobijamo robiju 4-4,5 godine i robijamo jedno vreme zajedno, pa posle se ja odvajam, imao sam još neka dela koja su mi stizala, pa ta dela, pa su me onda vratili posle godinu i 15 meseci, 16, vratili me na mesto gde je bio on, to je jedan Odenard, 50 km od Brisela. U tom Odenardu, ja sam, čim sam ušao u zatvor, idem da vidim mog Fernanda. I šta sam ja, pogledom vidim, ja sam znao da je to meditacija, ona lotus poza. I ja udaram na vrata, on ne mrda. Ja izađem na šetnju, kažem, šta je, Fernando mi se neće da javi. Moj brat, ratni drug moj. Kaže, idi pogledaj ćeliju do njega. Ja dođem, podignem onaj kapak ovako, kad ja vidim osoba kosa do poda i meditira isto. Ja se vratim u šetnju, kažem, šta je ovo? Kaže, neki Indus došao u zatvor i on je Fernando se s njim družio jedno vreme i on je Fernanda objasnio mu šta on radi, da on meditira, da on može to, da može to, da može to i tako dalje. Šta je to? To je da je on Fernando počeo sa njim koncentracija, meditacija i vi imate jedan period u tim, to znaju ovi koji se bave jogom, koji se bave meditacijom, vi imate posle toga, kada ispoštujete sve pravila i sve načine, dolazi do proširenja svesti. To proširenje svesti je faza kad vi više niste, kad ste vi u stanju u stvari da izađete, da možete, vaš duh možete da izađete s vašim duhom iz tela. Kako se to desilo? Meni Fernando kaže, ja kažem, Fernando, šta je bilo? Pa kaže, eto, tako, tako, tako i tako. Pa šta ti sad možeš? Pa kaže, ja sad mogu meditacijom, kaže, kad meditiram, ja mogu da odvojim duh od tela i da idem gde ja hoću, kaže, tako dalje. Ja kažem, kako to objasnim, i molim te kako to ide. I on mi objasnio. Onda imali smo jednu priliku, govorim sada o njegovom radu na meditaciji, otprilike jedno tih 15-16 meseci. Jednom smo posle toga jako brzo morali smo da idemo u Brisel nas dvoje. Ja sam išao ponovo po nekim delima novim, a on je bio pozvan od naučnika belgijskih i evropskih, jer u svaka tri meseca oni njega pozovu na 7 dana u Brisel iz zatvora u kom leži, da on objasni njima da govore o fizici, o matematici, hemiji i drugim naukama. Tako. I to je to što je on meni tada demonstrirao. A ljudi koji gledaju ovo, Aleksandre, znači, trebalo bi, ako ti imaš vremena, ako ja mogu da pričam, kako to izgleda. On je meni rekao u čeliji, znaš šta, Milos me zvao. Kaže, znaš šta, Milos, ja da iskoristim ovu priliku kad razgovaram, znaš, ovo, i da se ne bi vraćao tamo u zatvor, ja bi da, ja sam završio moj program i ja bi da odem. Ja kažem, Fernando, gde bi ti da odeš? Pa kaže, da odem gore. Gde gore, Fernando? Pa kaže, gore, gde mi je mesto. Ja kažem, ajde objasni mi to, kako to izgleda. On kaže, vidi. Kaže, mi imamo duh i materiju. Ja ću da uništim moju materiju i posle izvesnog vremena, od jednog, dva dana, tri, moj će duh da izađe iz tela.
Ja kažem Fernando, sad ja nisam se bavio jogom, ja kažem Fernando, ostavi se toga, dok sam ja tu, ti ne možeš da napraviš to, niti da odeš, niti ja hoću da čujem više tu priču. On je bio tako blažen, ja kažem blažen, kako bi to izgledalo blažen? Ja to mogu samo da uporedim sa ako anđeli postoje tako blaženi, da je on tako blažen. I on, tražio sam od njega da mi objasni ko je, šta je, odakle je, kao, odakle njemu ta moć da on može da odvoji duh od tela, i on je meni to ispričao kako to ide. Kaže, ja kad legnem, mene samo da malo prekinem, a znam gde sam nastavio. Nikola Tesla, dragi moji, on je sve ono što je napravio i odakle mu sve ono znanje, znate vi odakle je on to izvukao? Iz meditacije. On je, to svi znaju, i slušam i gospodu Abramovića, Marjanovića i druge koji jako puno pričaju o Nikoli Tesli, ali ja sad imam Fernanda koji na svetu, kada bi mi rekli neko, ajde ti da se kuneš i da kažeš ono što tebi na duši sad, to da li sam ja u pravu, nisam, i to samo ja znam, a tako, zašto? Pa zato što ja to tvrdim, da sam u pravu ne mora da bude za nekoga, ali i za mene. Kad bi mi neko rekao, ko je sada za tebe jedan od ljudi koji su to što jesu, i ja ću da ispričam kako je Fernando otišao i gde je otišao i zašto je otišao. A Fernando meni kaže, i vidi, ja kažem Fernando, ti moraš da mi demonstriraš jednu stvar. Pre svega jedno, on odlazi ujutro posle doručka, doručak je u 6:30, on u 7 odlazi i vraća se uveče negde oko 8-9 u ćeliju. I ja njemu kažem to, i ja kažem Fernando, šta tamo ima? Kaže, to su fizičari, hemičari, ima onaj Saint-Pierre u Luvenu, Luven je 30-40 km od Brisela. Kaže, to su naučnici, profesori univerziteta i drugi, čak iz Francuske dolaze isto zbog govornog jezika, da ga vide. Sve što je matematika, fizika i dostignuća na ovoj planeti, on ih prevazilazi i izvodi ih dalje, kako se to računa u jednim drugim sferama, u vasioni i tako dalje. I kad je on meni sve to ispričao, ja kažem to Fernando, ajde da mi demonstriraš ti to odvajanje duha od tela. I tada je rekao ovako, vidi Miloš, ja ću sada da legnem dole, kada vidiš da u mojim očima više nema svetlosti, kaže, onda ja nisam više tu. Kaže, možeš da me kidaš, da me čupaš, da radiš šta hoćeš, kaže, ja nisam tu, ja ću da izađem napolje. Tako je bilo da ja i on smo sami bili u čeli, ja ga gledam, odjednom samo vidim mrak u očima. Ja kažem, dobro, ali nije prijatno, tako. I sačekao sam jedno 45 minuta, možda je bilo, pošto mi nemamo sat tada, možda je bio i sat vremena, ponovo se javlja u njegovim očima, i to isto jedno 10 minuta trajalo tako, dok on nije trepno prvi put, kad je trepno, još je 5-10 minuta tako trajalo, kada se podigao ceo on u njegovu pozu lotos, tu je jedno 15 minuta ostao u njoj, onda se okrenuo prema meni, i ja obratio se, a baš mi nije mi bilo prijatno, jer to je moj Fernando, on je jednostavno umro i sad se vraća. I ja kažem, gde si bio, šta je bilo, pričaj mi. On je bio na svojim, on je Španac, on je bio tamo ko Sevilje, ima jedno selo, otišao je do svog sela, malo proluto je gore, vraćao se preko Francuske se dešava to i to, Pirineji, objašnjava mi visine, kako, gde, kako je sada ovome delu tamo oko Lila, kad se vraćao, pa kako su oblaci ovako, kako će kiša za par sati, da bude i nad Briselom i tako dalje, tako dalje. Ako, gospodo, mislite da sam malo, budete sigurni da nisam, to je samo jedno iskustvo životno, a ako mislite da sam pitajte Abramovića i Marjanovića, vidjet ćete da oni o tome znaju mnogo, mnogo, mnogo više. E sada, kad je rekao to je bilo sve tačno za 3 sata, kiša je baš pala kako je on rekao. I kaže on meni, ajdemo prvo da objasnimo
gde to on ide i gde mi odlazimo posle svega ovoga. Moj dragi Fernando, prijatelj, drug, brat moj, ratni drug, on kaže ovako, vidi Miloš, ja sam sve završio na ovoj planeti, sve što sam trebao. Ja kažem, pa šta si završio? Kaže, to je onaj program kad se mi vraćamo na planetu zbog iskustva. To je iskustvo, to. Pokupimo sva iskustva planetarna. Jer ova zemlja, kaže, mi koristi se, on kaže, koristi se eksperimentalno. U stvari, neko iskustvo naprednih civilizacija. I oni koriste ovu našu zemlju da bi oni koji će jednoga dana sa tim iskustvom koje mogu da steknu i koje moramo svi da ga steknemo ovde, to ću sada da pomenem. Kada se vraćamo, znači budemo i biljka i svi oblici živi oblici na planeti, posle toga to traje jako brzo. Ja sam pitao koliko traje jedan život naš ovako kako ga mi imamo od 50, 60, 100 godina i to. On je rekao, Milo, po računici koju sam ja izračunao i koju mi računamo, to ti je kao bljesak svica. Onaj svitac ono, na moru kad ga vidimo ili gde oni žive, on kada bljesne, toliko je naš život dug. Eto, pa ja znam da je to tako. Evo zašto. Pa ja sam juče imao 2 godine i sve se sećam od 2 godine šta je bilo. A danas imam već skoro, ajde manje, 2-3, imam 80 godina. Tako da je to taj bljesak. Pitajte me šta sam radio kad sam imao, sećam se kad mi je kičma bila slomljena u godini dana i te bolove, sećam se to ta sepsaš koju sam imao na leđima, oslomljene kičme, kad su hteli da me ubiju. Mislim da me ubio, majka nije mogla, tad nije bilo hrane, nije bilo ničega, ja bolestan, nisu postojale apoteke kao danas, kao jedna od najvećih privrednih grana, apoteka, da ne pišem o tome mnogo znam i znam da apoteka postoji samo jedan moj prijatelj, veliki prijatelj, želim ovim putem da ga pozdravim, da gospodin Srđan, doktor Srđan, jedne napredne škole na Banovom brdu sportske, profesor koji kaže sve je u glavi, nama ne treba ništa, sve imamo u glavi. Tako da Fernando kaže mi, kad završimo taj program, mi odlazimo. Ja kažem, Fernando, pa što ti odlaziš? Jesi ti završio? Kaže, jesam. Kako? Pa kaže, to je onaj proces gde me uveo čovek i kojim sam ja išao put meditacije, proširenje svesti. Jer mi kad proširimo svest, mi onda odlazimo u dimenzije. To jest, konektujemo se sa ljudi sa planeta, drugi koji su u tom programu. Ja sad slušam ove naučnike, kaže mesec je šuplj, onda šta je Mars, te planete, ljudi žive tamo i tako dalje. Pa ljudi, pa mi nismo sami, je li tako onda? A evo moj Fernando šta kaže. A šta kaže, odakle je znanje Tesla uzeo? Pa istim putem kao što je išao Fernando. Jer Fernando nemoguće da edukuje najveće stručnjake i profesore univerziteta, koji on do duše, on nije taj koji se kao kod nas kompleksi kod ljudi, pa ako zna nešto malo više od vas, on će da vas ponižava. Fernando priča svoju priču i kaže da ti ljudi ne znaju ništa, da je naša matematika, fizika i sve ostalo na jednom jadnom nivou. I on odlazi. Kako on odlazi? Taj deo kako odlazi, to je ono što sam rekao, seče venu, pušta krv i duh odlazi, telo ostaje. Materija gotovo je. Lepe stvari on meni objasnio što se tiče materije, ja to volim da praktikujem i dan danas, a to je način ishrane jako važan, jer mi imamo u programu 130 godina, mislim onom zapisu genetskom, imamo 130 godina, a koliko živimo? Pa to je zbog tog mesa, da vam kažem iskreno, zbog tog još belog šećera. Kaže engleska kraljica dok je bila živa, pa kaže ja kad bi mogla nešto svom narodu da zabranim, ja im ne bi heroin zabranila. Ne bi ni jednu tešku drogu, ja bi samo šećer zabranio. Samo vi izvolite, sve u čega pipnemo i kupimo u radnji, sve je puno šećera.
A jedan gram, on pravi jedan ršum ogroman u našem organizmu. I tako moj Fernando kaže ovako, po uno vreme, ja bih kako sam, ako treba da budem originalan, jel tako? Ja kažem, pa dobro Fernando, kako ti odlaziš? Kaže, vidi, postoje brodovi u koje mi dok sakupljamo naš duh, dok sakupljamo informacije, a to je ona informacija, život koji traje onaj bijesak svica. I kaže, kad sakupimo sve informacije, mi imamo ono vreme, a sad ćemo morati to da kažemo na drugi način, da ljudi bolje razume, nije više to kaseta, nego to je disk, ili tako, ili ti znaš još bolje, kako bi mogu da nazoveš sve informacije na jedno mesto, ovo tehnike savreme. I kada to je to, i kada ja završim program, moj se obrađuje, ali pazite, ima, svaki put dolazi do obrade. Obrade, kako se vratimo na posle smrti, kad se vratimo na planetu, onda on odlazi ono što smo iskustvo imali, odlazi u obradu. Nemoj da zoveš bele mantile, molim te. Ja i moja supruga nekada, kada odemo malo dalje s ljudima u priče, ako ja mogu njoj da kažem i ona meni, nemoj da te čuju beli mantili, sad će doći da te vode. Neće, ma kako. Koliko se čovjek promeni kada je u takvoj situaciji, dakle, ili kad upozna nekog, jedno poznanstvo može da promeni čoveku život. A kako ste vi upoznali Karate Boba? Karate Boba, baš ti hvala. Bobi je karate u Skadarliji dobio batina od Juse, od ovoga Duje, od Glavca, od Sokana Ciganina, pozdravljam ga ovim putem, još je živi u Švedskoj, ta generacija, ovi nažalost svi su mrtvi već. I rekao im je ovako, da ne psujem, znate, ne volim da psujem, ja ću vama je majku kad vas nađem u preko, to je Bob karate. Njih je 12 bilo, sve im je izlomio noge i ruke. Toliko je momak bio spreman, u stvari on je imao već deveti dan karate, a on je bio ptica. Ja to zovem, kad vidim sportistu kao moj prijatelj i ovi drugi, kako se bore u ringu, kako se bore u sferi njihovog sporta i to. Ja sam sportista celoga života i kad budem umiro, a proverit ću da moj prst može da radi. Ako bude radio, ja ću da zamišljam da ja vežbam, da trčim, ono kao avatar, onaj, znaš, kad je avatar stao na svoje noge, kad je poleteo, to je sport. To je oni koji vole sport i ja. I ja pozdravljam sve sportiste, to su divni ljudi i zaslužili su ovo što im daje sada i naš predsjednik, što istimo naš predsjednik, naša država, ovo je fenomen, to će stimulisati toliko sportiste da imamo i ono što imamo, toliko mala zemlja na svetu, imamo takve sportiste i takve šampione. A čekajte, vi ste sad pomenuli Karate Boba, da je on rekao da će njima to da uradi, je on umeđu vremenu počeo da radi za neku službu, pa je za Tita išao da likvidira. Ako hoćeš malo da idemo redom, znaš, zato što opet, ako kažemo odmah sve, znaš, ljudi neće znati kako je došlo do toga. E sada, on odlazi na zapad. On odlazi na zapad i odlazi. Sad vidjet ćete da je to bila njegova dužnost, kretanje po zapadu. I ja kad sam izašao iz ovog zatvora o kojem pričam ja i Fernando, to je bila 72. godina, ja sam tad imao sve što mi treba, dobio sam od FLN-a, dobio sam jednu veliku kuću, dobio sam bar, dobio sam 11 žena, dobio sam diskoteku, 4 sprata, advokatsku kancelariju i tu su naši dolazili, svi koji su naši, znači iz svih mogućih ono vreme nismo pravili razliku između republika. I ja sam upoznao nekog Mihajla Kučija,
Šiptara. Da, i ostali smo u kontaktu preko familije, ono ranije nisi imao druge mogućnosti, nego ti mi daš od tvoje kuće telefon, ja tebi od moj, pa se onda čujemo. Da. I on meni kaže, a ja za tu kuću sam trebao da dam, da platim njima, ona je tad vredila 1 milion, oni su meni to dali za 300.000, ali da ja to, pošto ima svega, ima diskoteka, bar, žene koje su radile, ja ih nisam tu postavio, nego su oni, ja to samo dobijam, da krenem tu, da budem gazda toga. I ja sam, ne znam gde sam, ajde da preskočimo malo ovo, samo da ti kažem, kada sam se jednom vratio, nisam bio tu mjesec dana, bio na putu u Španiji, kad ja se vraćam, nijedna devojka ne radi, ova koja je bila zadužena tu za žene, ja pitam, Brigitte, šta je u pitanju? Ja kažem, koliko para ima od ovih žena? Kaže, nema ništa. Kako nema ništa? Pa kaže, ovi tvoji, kaže, zemljaci, kaže, eno vidiš, kaže, ovaj verio, onaj hoće da ženi, onaj vodi, onaj spava, zauzeli gore sobe, ovi naši, svi hoće da se žene. Ja dojim, kaže, mirebe, stani, šta je? Kaže, joj, brate, kako sam se zaljubio, ja kaže, joj, sad ću da vas sasteram sve. Ali, pošto nisam to radio, ja sam ih pustio tu da žive, jer mi nismo od toga živjeli od žena, pa ako su se zaljubili, ako vole Belgijanke i one druge, Francuskinja, najviše Francuskinja je bilo. I tako ja zovem kućija i kažem, kuri, je li ima nešto da se uradi u Holandiji? On kaže, ima. Brate, imamo dobar posao. Da. Koliko može se uzme? Pa kaže, može da se uzme 1 milion guldena. Doći kod tebe i napravimo ekipu, mi, naši momci, Filipović, taj Radislav Buca, ja i Đorđe Dimitrijević, Đoka. I Čentin brat, da njega ne zaborim, baš je interesantno i što si me na to... Čentin brat, Moške još je živ, svaka deča. Mislim da ima preko 80 godina Moške sada. Ali Moške šta uradi? Pošto mi kad smo stigli sada u Amsterdam, stižemo i magla je bila jako velika magla i on kaže, Moške kaže, samo kaže, zaustavi Mišo, kaže, samo da uzmem cigarete i vidimo ovako jednu trafiku i on izađe i sad kroz maglu mi čekamo, ne vidi se sad ništa na par metara, nema ga, nema i ja izletim, ne možeš ti ja kupiš cigare 5 minuta, ali da? Ja izletim, trko kod trafike, ovamo tamo, nema nigdje. Moške zapalio si nam, ako bolje, ovako znam kako bi prošlo. Sudbina je išla drugačije. I dođemo mi u Amsterdam i u Bumerang, tu kafanu. I tu je bio kući taj Enver Meduljanin i taj kući Mihajlo. I oni kažu, tu se mi pozdravimo onako... Mi smo uvijek bili sa svi dobri u ono vreme, nije se znalo ko je Šiptar, ko je Bosanac, ko je Indijanac, ko je ovaj, ko je onaj, svi smo bili zajedno. I on kaže, vidi, kaže, sad će doći, ja imam trećeg ortaka. Sad će on doći, znaš, jel, kaže, treba i on da da svoju saglasnost, da uzmemo neki supermarket, ima 11 km od Amsterdama, bio to vreme novo otvoreni, jako puno, imao je 12 kasa, i priliv para strašan. I mi, ja kažem, to, mi, kaže, mi smo ga gledali, kaže, vidiš, kaže, svaki sat vremena se kupe pare, odnose tamo u kancelariju, tamo se sređuju, pakuju i uveč u 7 sati, vidiš, tamo je soba kofrafor. I pogledamo, mi to vidimo sve u redu. Ne, kaže, tako će biti. I dolazi Bob sad, kad smo mi u Bumerangu, dolazi taj tip, ja sad nisam znao ko je on, dolazi velik, plave oči, ono, glavuđa velika, Hercegovac. Kaže mu kući, kaže, evo, ovo je Miša, moj prijatelj, ovo su njegovi prijatelji. I on, onako kako je, kad smo mu dali ruku, ja mu prvi dan ruku, se pozdravim, ispustim ruku, ne mogu da odlepim prste više koliko me stego.
A ja to ne volim, ne volim nikom da, da vidite tu gospodu kompleksaše koji, koji kidaju ruku da bi on pokazao onome koga poznaje kako je on, šta, kako je jak, jel tako? Nema ljudi snage, nemojte, nemojte da igrate na tu kartu nikada. Vidite koliko ljudi poginulo za reč, a ko, ko ih je pobio? Pa onaj koji ima ono u Rusiji, snaga, neba, snaga klade valja. Lepo je videti lepo momka razvijenog i, i to, ali ne i da to prodaje ili da živi od toga, neće, neće dugo ići. Ovaj, e, e, i kad Buca isto tako, Džoka isto tako, vidim ja, svi oni kriju ruku, ovaj im polomio prste. Kaže, oni će da urade ovaj posao. On ovako gleda, gleda, kaže, jel imaju oni muda za to? Sad opet, izvinite, moram da budem originalni. Kad, ja mislim se, pa de, de ti, de ti gospodine, de ti nalete na nas? Ja sam rođen na ulici, ulica me odhranila. Što sam ja proživio do tada, to je jedna priča, to je jedna priča da, da posebna, a, a ono što nosim u sebi, to je još moje posebnije. Kad ja kažem, vidi ovoga, kad on kaže, jel oni imaju za to ovu stvar, i ja raskopčavam šlice da mu pokažem odmah, mislim se zemlja će, pa tu nećemo dugo da ja i ti pričama. Kad skoči, on se nešto naskostreši, kući skoči, ne, brate, ne, ne, o, on smiri situaciju. Ajmo da vidimo taj supermarket, još ga nismo videli. I kad smo ušli u kola, to je bio onaj Commodore, ja mislim tad 1600 ili 1700, tad izašao da ti godina tek. Najveći valjda. Da, da, on je bio kao, kao, kao ovaj. I uđemo u kola, nastroje nazad, njih dvoje napred i on ovako se okrene prema kućiju i kaže, a gde misliš da, da ako oni to urade, gde misliš da ih odvedemo? Hoćemo onu napuštenu kuću ili onaj bunker? Ja sam rekao kućiju već, tu nisam njemu mogao kažem. Ja kažem, vi dobijate, ja kažem 25% od svega. Ako je milion, imate 250.000. Ako je više od toga, uvijek imate, imate svoji 25%. Zašto? Ja kažem, zato ja, ja treba da dam 300.000, treba da dam ovaj, u kasu FLN-a za, za ovo tamo što ovi, ovi naši orgijaju. I ja kažem, ovaj, a ono drugo ćemo podeliti, pošto nisam sam, ima nas troje i normalno ima i drugih investicija. I kad je on rekao to, mi se samo pogledamo ovako. Ja kažem, ok. Pošto su oni već bili s nama u poslovima malo, malo ozbiljnije, ok. Gotov je, i zato ne smemo da pustimo budalu da, da posle nas. Jer on, znači, vodi nas u bunker, vodi nas ovamo, a ja sam rekao, budite u Amsterdamu, negde donećemo pare, potičemo negde gde vam mi kažemo, a negde vi kažete i bunker da nas vodi, da nas vodi u, u, u napuštenu kuću. A, ti ćeš Vuka da vodiš u šumu, pa on valjda živi u šumi. I tako je bilo. Ovaj, e sada, da, da ako pričam, ako pričam detalje, to će jako dugo trajati, ovaj, a ti odluči pa ako ti odgovara. E, mi su, odlazimo kod Janoša, ja, ti znaš Janoša Ciganina, on je Vališće iz, ne znam, to je legenda, legenda, legenda čovjek, e, on, se, on se oblači u šejka, on ima take prevare, on dođe u, u, u elitne zlatare, je obučen u šejka, pa onda ovaj, pošalje one njegove obučene istog u arapska odela, pošalje sa zlatarom napolje, a on onda ono na šanu pokrade što je ovaj ili zameni što je ovaj doneo i postavio na ono. On je legenda bio tih godina 60-ti, 70-ti, pa i 80-ti. Ja, neki me mole i kažu ovaj, u nekim pričama što sam ja negdje pričao, kaže, Mišo, aj, po meni je ovaj Janoša, je zbog toga što je to, u tom periodu bio baš ono legenda. I ovaj, odemo kod njega, to večer kad napadamo, to, to predveće, zato što oni u 7 sati nose iz kancelarija, nose pare u, u sobu kofrafor, u sobu sefa. I tu da napadnemo, ovaj,
kad ja postavim Džoku, ja kažem Džoku, ti idi, idi ispred supermarketa ranije, a ja i Buca smo bili u, kod Janoša, čekamo ovaj, da nam on javi, ovaj, jer sve u redu. Ali on je otišao negdje oko 3 sata popodne, 4, da vidi da nema murje, da nas neko nije namestio i tako dalje. I kad je on meni javlja negdje oko 6 i nešto, ovaj, tako po 6:20, on kaže, pa kaže, evo ih ovdje, kobre ovdje, oni treba da budu u Amsterdamu. Pa kaže Bob i ovi šiptari, ovi dvojice. Ja pogledam Bucu, Buca mene, ja kažem. Zašto? Pa zato što je to supermarket pored autoputa, ima silazak s autoputa i oni koji pazare, oni opet izlaze na drugu stranu na autoput. A on se postavio tako, a mi ovdje napadamo s ove strane, pošto je to pored velikog, pored jednog, tu imaju oni čuvare noće, oni se ne boje niko. I pare prate čuvari isto, samo nije ne vredi, mi smo bili tako raspoloženi da im ne bi pomoglo ništa. Ovaj. I sad, a s ove strane supermarketa postoji ona govornica. I on sa govornice javlja nama, kaže, vidim ih, kaže, evo ih ovdje, kaže kako mi treba da izletimo i da stanemo, jer ona kolona uveče tamo stalno prolazi i ne možeš ti kad ti hoćeš, nego možeš da pustiš nekoga ili neko tebe i tu da zastane. A oni samo ona 3 metra, 4 dalje puštaju kolonu, ali gledaju ovdje kako mi dolazimo. I tako je bilo. Da, oni su mislili kad mi uzmemo džakove i stanemo ovdje da izlete s automatima i da nas pobiju. A treba nas čekati 11 km dalje. Već sad bunker, ovo, ono zaslužio, čak i ono ruke, ono stezanje i to, ma sve već zaslužio. Bob Karate, kako da vas nazovem, dragi moji, mislim oni koji su, kome sam ja i koji meni, prijatelji i Aleksandre, Bob Karate je, kasnije se uspostavilo Tito špijun. On ima knjige svoje napisane, to mogu te knjige, možete da ih nađete na holandskom, čak čujem da ima i prevoda. On je priznao 36 ubistava, političkih ubistava. Ja kasnije kad se nalazim u Zabeli, samo mu sedmaku, pošto smo imali zabranu rada kao šatro opasni, Vlada Dapčević, ja, čekaj Đura Đurović, onaj je doktor lišni Draže Mihajlovića, onda Bata Todorović, vi znate svi za bratu Todorovića, ako ne znate ja ću da vas posjetim. 72. godine Tito je napisao jedno pismo, ja mislim, izvinite, ja kažem Tito, a mi smo ga zvali tad Šaban. Zašto? Pa Šaban je asociran na glupog čovjeka. A Tito nije bio glup, je li tako? On je bio jako pametan. Kako je bio pametan? Pa bio lopuža, bio je ovaj špijun NKVD-a, izdao je toliko prijatelja, pobio toliko ljudi. Pa kako nije bio pametan? A tu možda staviš tako, dakle, ovdje, ali jedan ubica, jedna baraba, jedan, neću da kažem tu reč, Sinkaroš, ali koliko je pobio ljudi, oni koji su ostali u Rusiji, koji su baš bili, pa ono, njihove ideje, kažem, ta ideja je propala, nje nema više, niti će biti ikada, ali ovaj, pobežao nama na jednoj nozi i tu je ispo Mangupel, tako? Trčao je sve do Slovenije, ovdje nije smeo da ide u bolnicu, mada mi imamo bolje lekare. Neka je on otišao. Ali taj u koga se Tito hvalio, kako je on taj koji je pobio toliko tih političkih protivnika njihovih, to je druga stvar, to ima, to vi znate bolje od mene, pogotovo gospoda koja gostuju kod Aleksandra. Ovaj, slušam ja, pa vidim kako lepo pričaju, vi znate ko ovi ovaj, Petrušić i gospoda, sad izvinite što pominjem njega, ali ja volim da ga slušam i ima lepe priče i istinite priče. I sad, šta radi taj Bob? Bob, meni Vlada Dapčević priča na šetnji, kaže, vidi Mišo, ja sam išao ovdje, išao tamo, ja sam se kretao po Evropi, sklanio se od njih, oni su iz mene jurili, kaže, da me ubiju. A ima, kaže, jedan gospodin koji je takav, takav, takav i takav,
I kaže, znam da si se s njim zakačio nešto, vidiš šta se meni desilo, kako mi imamo, šta mi imamo zajedničko, Vlada Dapčević i Bob Karate. Bob Karate je, kad ga je jednom promašio u Rumuniji, Dapčević nije teo više da beži i on je otišao u Brisel, a tamo je bio oženjen sa Belgijankom, jednom koja isto bila isto mišljenik njegov, jako je bila Belgijanka u onoj njihovoj partiji. E sada, Bob sazna da je u Briselu i pošalje Boba. I on zvoni telefon, javlja se naš čovjek i kaže, ja gospodine Vlado, ja sam sin tog i tog Ibeovca, moj tata, vi, ovo, ono i tako dalje i tako dalje. I oni su dali nekog lika koji je poginuo negde pa da je to njegov otac i tako dalje. I Vlada kaže, ja znam, kaže da je on. I kažem, pa šta ti hoćeš, mladiću? Pa kaže, da ako možda se vidimo, da malo asociramo uspomene na mog oca, na vašu borbu, ja sam isto vaš i tako dalje. A on ubija takve kao što su Vlada. Bob Karate, Slobodan Mitrić. Kaže Vlada, Mišo Janje, ja mu kažem, dođi tu gde stanujem. A vi znate kako je u Belgiji, i kod nas vidim to negdje ima po starim kućama, uvijek imate na nekom uglu gde je izbačen prozor, tako da oni vide i na jednu i na drugu stranu. I kad je ovaj pozvonio na vrata, Vlada pogleda, kaže, tu je. Ali kako je, kaže, ja sam bio spremio to. Moj dnevni boravak, kad on uđe, ja sam stavio, kaže, ovako stolove, da on ne može da priđe meni. Ako pokuša, kaže, da nešto, ja ću imati vremena. Ali sam stavio, kaže, pištolj u džep, kaže, i kad je on na vrata zvonio, ja sam rekao, uđi, bilo je otvoreno, on uđe. Dobar dan, Vlada kaže, dobar dan. Kaže, sedi, momak. Ne znamo se, nećemo se, pozdravljamo, sedi. Sedne Bob, priča je. Kaže njemu Slobodan Mitrić, kaže, ja sam sin toga i toga, vašeg prijatelja, on je tako. I Vlada ga slušao, gleda mu, kaže, Vlada, ja mu gledam samo ruke. Kaže njemu, Vlada ovako, slušaj, kaže, sine, vidi, ja znam ko si ti, znam da si za mnom iz te zemlje, iz Engleske, iz Rumunije, šta znam, gde je se Vlada bežao, i sad si ti opet došao kod mene ovde, zašto bi ti dubiješ mene? Pa ti znaš, ja kažem, za koga ti radiš ovo? A kaže, Bob ovako se digao, kad mu je rekao, znaš koga to je, i on je bio posisao komunjarstvo, dete komunjare, sad, kad govorim ovo dete komunjare, baš mi jedan prijatelj juče šetam u Beogradom i on mi priča Knez Mihajlova, ovi veliki stanovi, ulice i to, kako su otimali i kako su mlatili vlasnike koji nisu hteli da se isele iz stanova i to. Sve su to veke, da ne pričamo o onome što su terali oca na sina, sina na oca, brata na brata i tako dalje, i tako dalje. Ja nisam ogorčen, ma kak je ogorčen, nego daju pričati istinu malo, da ljudi znaju da su ova vremena mnogo lepša nego ona vremena koja smo mi preživeli, a da ne kažem da je postojalo u ono vreme, moje vreme, postojalo je delikvent kvarta. Komšija kaže da ste vi delikvent kvarta, kradete šaure u maku, kad su zrele. Grašak, berete mu grašak, višnje, trešnje, jabuke i tako dalje, delikvent kvarta. Oni kažu, da, delikvent kvarta, a odmah na Goli otok, 2, 3, 4, 5 godina. Nema, na otok, kako ti možda budeš delikvent kvarta? Pa onda kasnije 60. godina, valjda se to videlo da ljudi imaju malo dužu kosu, pa su puštali kosu neki moji drugari, a onda oni imaju one svoje pičote, sluge, koje iz Murija, oni mladi, i to, koji te uhvate, pa te prebiju, pa te ošišaju, kažu šta ti kosa, ovo, ono, i tako dalje. Pa da se vratimo sada na Vladu.
I kaže njemu vlada, što ti mene, sine, ovan? Kaže, da ti kažem jednu stvar. A on se podigao u bob. Kaže, nemoj, kaže, vlada njemu, nemoj da si mrdno. Kaže, i meni je pištolj u džepu, kaže. Ti znaš, kaže, da ja u letu pogađam, kaže, samo da si ovdje, kaže, da te nikad više nisam vidio, senku tvoju ako vidim. A ovaj, kaže, zapenio, kao, a vidi da je pištolj uperen u njega. Ja. I meni sad žao, evo sad pričam to, žao mi što ga ja nisam zviznuo odmah ono da sam obrisao džubre, ne bi toliko ljudi stradalo. Ovaj. Izađe on napolje i posle toga, kad sam ja sad pao, sad sam malo preskočio, vratit ću se, kad sam pao ja i dobio tih 10 godina za njega, onda meni vlada to kad priča, on kaže, vidi Mišo, on meni, kad se zakačio s tobom, šta on radi? On je meni pisao pismo, pošto je počeo da sarađuje sa holandskom vlašću, zato i zato, što je to desilo, vratit ću se ja na to, da mu ja potvrdim to. Jer on je priznao tih 36 ubistva da je uradio za službu. Ali da ne vređamo gospodina što je bio kod tebe, iz državne bezbednosti, on je pravi gospodin, je li tako? Da. I tako... I saveznog... Da, neka, ja volim da ga slušam i ima lepe pričice, ali jedna pričica je, ja sam se smeo kad on kaže kako smo mi njima davali kriminalcima, mi njima damo pasoš i onda oni putuju po svetu i za pasoš imamo i oni rokaju. A ja da, sam, oni kao za službu onda odrađuju da, sve. Da. A ja se mislim nešto, moj gospodine, Pa ja sam pravio, koliko sam pasoša imao naših u ono vreme, a bilo ih je uzimati tako lako na izvolite, bez para, to onda pare nisu bile nikakve. Kako? Pa zato što su turističke agencije imale formulare, vi odnesete ličnu kartu, oni ispune vašu ličnu kartu, ispune formular sa podacima sa vaše lične karte i vi za 7 dana dođete i dobijete pasoš. A mi šta radimo? Mi promenimo samo onu sliku koja u ono vreme nije imala nikako, imala one dve nitnice, mi samo odvrnemo nitnice i stavimo sliku, našu sliku da. I imamo pasoš. I tako sam ja sam bio zadnji pasoš, bio Mandrna Pavle. Mandrna Pavle, možda je još živ u Frankfurtu. A dao sam mu 100 maraka i sako jedan plavi, lepi, da da ličnu kartu, samo da ja sad uđem u on. I tako da su oni spremili nama da nas pobiju i da nam uzmu pare. I kažemo, ajde, sad kad je tako, ja kažem, buci, idemo sad da ih pojurimo, pa ćemo da ih pomlatimo. I tako je bilo. Mi nismo stigli, nego smo otišli na mesto gde smo im rekli da dođu. I oni ne dolaze u taj bumerang, to je na jednom placu većem u Amsterdamu. I kad negde, već sat i po vremena, kao ja sad ovo kod tebe, ja došao, nema te, ja kažem, nema, idi, šta ćeš, ne znam kad ćeš doći. I kad će se javiti? Kad mam da uzmem ono kad te vi pod adrenalinom, zna se, to je dehidracija i tako dalje. I hajde popijemo nešto u bumerang, da uletimo unutra, naručimo Coca-Cola, samo što je stigla Coca-Cola, oni lisice od neko su nas gledali. I kako su oni videli da smo mi ušli unutra, ulaze na vrata njih trojica, Bob, ovako dve ruke u kožnoj jakni, ja vidim utoke unutra. A i joj, majko moja, a mi šta smo uradili? Džoke i Buce imaju revolvere, a ja nemam ništa u rukama. Ostavio mi traljez u kolima. Kola su mi odmah sa, nema druga kuća, pa ona imala garažu i mi smo spustili tu i sakrili kola. Tako da su oni, ako su došli, nisu videli kola jer su bila spuštena u tu kosinu te garaže. I kad on pravo na mene i kaže, jer se tako posao završava, mamu vam je jebe.
A Aleksandre, u životu je, znaš, imaš sekunde samo da odlučuješ. Nema, u situacijama ovakvim nemaš sve vremena. Ne? Ili gineš ili reaguje. Ne? Bez obzira ako je čovjek naoružan ili ne. I ja krenem na njega ovako i priđem mu blizu i kažem šta je, jaka je, posao je završen. I on se jedne sekunde samo ovako, sad to gladno, pse to, razumije, misli, ima milion, milion i po dva, kako su ga završili, kako, šta je, ja znam to, to je blokada, znaš, svesti. Imaš oni atraverni ljudi kojima dok dođe od ozdu u glavu, da ne kažem naški, tu mora da prođe par sekundi, da, jer ti dobiješ jednu informaciju, blokiraš zbog čega, pa dolazi dok ona dođe, dok se smiri, dok ti ukopčaš u čemu je stvar, I to je ta sekunda, dve. Ja prolazim pored njega i razmišljam, ja kajem, sad dobijaš u leđa. Ne. Ja sam mislio odmah, ja bi njega, nema veze što nije viteški, jel tako? To je neprijatelj, kako ima šansu. A on, ja vidim, ne puca. A tu su vrata blizu, na dva koraka, tri koraka, tu su vrate. Ja kako sam uhvatio jedna vrata, gurnem ih malo nazad, na njega, ako idu, oni jasno ne okreće. I on, ja, kad sam u druga vrata, kad sam ja osjetio da sam, sad meni treba ko panter da se bacim tih svojih 20 koraka do garaže. I to, a mitraljezina mu u gepeku. I ja sam tako, kako sam se bacio na onaj gepeku, ako otvarim, sve otvoreno. I ja uzem onaj mitraljez, da, to je bilo baš kalibar težak, na 12,1 Thompson. Skinuli smo mu drvene one kundakte, ostalo je samo kao automat težak sa dva šaržera i mnogo moćno oružje. I stavim ga, kako sad ja idem, sa leve strane su mi oni na jedno 40-50 stepeni, ja držim prikriven automat u ruci. I oni kreću prema meni ovako i ja viknem jednog momenta, to je sve su sekunde u pitanju, zato što bi ja da odmah pucam, ali ne mogu, buca stoji ispred njega. I tog momenta ja viknem, ja kažem, bežite, i džoka buca zapali, a džoka ostane. I tog momenta ja vidim vrag odneo šalu, on se baca onako jednu lastu u bumerang. I kako se baca u bumerang, samo mu vidim noge. Tad mi se otkrio. I kako se otkrio, ja pustim jedan rafal. Pošto je to opet šanžer koji ima 20 metaka, ne smeš puno dugo. Da, ja kažem na tri ga, ja obično delim. I kako sam upalio prvi rafal, on se preturi još jednom ovako, ja još jedan, ali ne smijem da dignem sad, zato što u bumerangu ima mnogo sveta. Ako uđe metak jedan u bumerang, taj može da probije mnogo ljudi, zavisi kako gde, ali ako ide kroz meso, strašno će napravi katastrofu. I onda, to je bilo treći, ja okrenem na kući i tu ga ja pogodim, a on tačno se ispuza pored jednoga tramvaja. I mi tu uletimo u kola i idemo dalje. E sad, Aleksandre, ono zbog čega, kako se završava ovaj epilog, sutra dan imamo mi sastanak i odlazimo i spavamo oko nekog Antona Grizelja. To je ustaša jedan, koji taj ustaša je imao obračun sa, dok ga je Bob ga nije teo da ubije, nego ga valjda dobio naređenje da mu polomi kosti sve, i ležao je 6 mjeseci u koritu. I oni su bili jako kivni na Boba, ali i on je radio svoj posao, on nije bio kivan na nikog, nego je radio po naređenju. Inače, on je monstrum kažem, zato što ne kažem da ja sad imam želju da njega pretvaram u nešto što nije bio. On jeste bio monstrum. Eto, kad je naših elitnih 12 ljudi polomio, pokido, kad je ubio 36. Meni kaže jedan veliki, on je valjda i reditelj i sve jedne televizije, da ne pominjemo,
Jer kada sam dao jedan intervju, on kaže, da, kaže, mene je Bob, kaže, tada zvao, kaže, i rekao mi je, kaže, zove njega, i kaže, ja mislim, i ono što sam ja čuo od drugih ljudi, da je on za Oznu, to jeste, pardon, ne za Oznu, nego on je bio, ovaj, njega je neko vojno krilo, ovaj, službe naše Šabanove, ovaj, držalo pod, vaspitalo, utreniralo, obučilo i pustilo po svetu da ubija. Kaže, preko stotine ljudi. E sad vi zamislite, mi upadamo, kako upadamo, nismo mi anđeli, tako, pa niste ni vi, niko nije anđel. Zašto? Pa jeste, ima, pardon, ja to grešim kad kažem, nismo svi anđeli. Među nama postoje anđeli i đavoli. Đavola će to odmah prepoznati. Čim ga vidite, ako je namršten, to je đavo, bez to njega, tako. I šta se dešava sad? Mi spavamo kod grizelja i odlazimo. Kaže, on ima jedna zlatara Jevreja, jedno, kaže, to su toliko kamena, toliko, kaže, ako to uzmete, kaže, uzet ćete preko miliona, dva, tri držine. Da, mi kažemo, dobro, dosta, sad je nama dosta i 500.000 da nismo došli džabe. I to sad treba da odradimo. I sutra uveče. Međutim, Antoni Grize, spavamo kod njega, on... Šta se dešava? Mi dolazimo da vidimo njega na sastanak u Mostar kafanu. Mostar kafana, ustaška kafana. Da nađemo Sašu. I mi dolazimo pred kafanu, tu pred zatvaranje, zato što se ta radnje zatvaraju negde oko 9. Mi smo trebali da napadnemo oko 8. I kako je, sad bili smo u Harlemu kod nekih prijatelja i mi kako stižemo pred Mostar kafanu, ja sam dole nazad dremo, bilo neko vreme hladno, a grejanje u kolima, ono, Buca vozi, Đoka sedi pored njega i pošto ja sedim, imam najviše komocije, da izađem i da uzmem vazduh, krenem ja da povedem Sašu da nam pokaže gde je ta zlatara, izbacim nogu napolje, tog momenta kući i ova dva šiptara, kući i ovaj Meduljanin istrčavaju i počinju da pucaju. Ali pucaju u kola, jedan puca u njih, napred ovaj drugi puc u mene. Ja nekako se izvlačim ovako, ali oni kad su videli da ja izlazim napolje, oni se zakucaše na zid ovako, i ovako pucaju nesumice i to. A ja tog momenta viknem, Đoki, pardon, samo sam zaboravio ovo. Kad sam ja krenuo napolje, meni buca kaže, ja ću da izađem. A ja kažem, dobro, i on izlazi napolje i ja čujem ključ, kako rrp. Ja kažem, što izlačiš ključeve iz auta? Gde ćeš se dostaviš ljude u auto bez ključeva? Ali to je valjda ona navika šoferova. Da. I on izađe napolje, kad je ušao, ja se izvinjam, malo sam samo preskočio par sekundi. I kad je on ušao unutra, mi čujemo krik. Taj krik, kad smo čuli životinski, ja sam pošao napolje. I oni onda istrčavaju i pucaju na nas. I kad sam ja vrisnuo na Đoku, pali auto, on se prebaci se, to je bila neka Ascona, pa je lako je bilo prebaci se sa suvozača na vozača i on ubaci se nekako, oni su još pucali, i ja sam samo pokrio glavu, rukama glavu, i on papu i uspemo da mrnemo. Kad smo mrnuli, malo ja kažem, vozi, samo vozi gde god hoćeš, prva desno, i kako smo prva desno, ja izletim iz auta, uzmem automat u ruke i kažem nazad, sad da vidimo gde nam je buca, da vratimo bucu. I sad kako nije mogao, prvu levo, druga levo, na bulevar gužva, ja kažem vozi, nema gužva, idi. I mi tako kako smo došli sa semafora, odakle mi vidimo, a malo se spušta ovaj teren, kako smo došli na semafor, čekamo svetlo, vidimo, to je možda, mi smo izgubili možda jedno 4-5 minuta dok smo okretali. Vidimo, već stiže policija, sirene, posle toga odmah brzo mi parkiramo se, ovako pređemo u bulevar i stanemo i sad imamo, nemamo ni 80 metara, 90, 100 metara
i gledamo šta se dešava, skriživa i ovi puji, i hitna pomoć, i murije, još i ovoga i onoga. I tako. I sad šta ćemo mi, nešto se desilo, ali šta se desilo unutri, kako se, šta se desilo? Kad je Busa ušao unutra, Bob je igrao neki bilijar, da, igrao je i kad ga je video, onako, kad ga je video, on onim njegovim karate udarcem, zato rekli smo da ima 9. i 10. dan, on ga je udario i odmah ga je položio dole i izvadio njegov kolt, onaj 45-icu i pravu glavu. Njegov pravu glavu i tako je Buca stradao. Međutim, Saša je trebao tu da nas sačeka. Nije bio Saša, nego je bila Radmila Krivokapić, kako se, ja sam da Krivokapić. Radmila Krivokapić, koja je bila devojka Sašina, to jest ona je bila dama za one stvari, ali pošto i on bio makro, to je to. I zašto ona bila tu? Sad ćete da vidite. I gledamo mi nosila, gledamo to svo vreme, jedno 15 minuta, tako, ja kažem daj na govornicu, da, zašto? Zato što je Saša kod kuće čeka da mi to završimo, da ima informacije, ako treba negde da ponese pare, da pokupi, da ovo sa legalnim autima i tako. Ovaj ciganin, kaže on meni ovako, kaže, brate, evo, gledam televizija, kaže, ovo, ono, ubijen jedan, dvoje ubijeno, i tako dalje, tako dalje, velika frka. Šta se desilo, da skratimo? Janoš ciganin. Uleteli su u auto da pobegnu od policije, i sad, misleći da će se obračunati s nama negde na putu, kao što smo mi mislili da ćemo se obračunati s njima, mi njih nismo videli kad su oni istrčali iz kafane. Da smo videli, to bi bila druga priča. Međutim, oni su nestali negde i pojavljuju se ispred bumeranga, gde smo mi bili prethodno večer. Kad su stigli ispred bumeranga, šta se dešava? Saša, kod koga smo mi prespavali i koji je poslao njegovu devojku u Mostar da ona posmatra kako će se razvijati situacija. A bila je želja samo jedna njegova i nada od Saše i od Ustaša da mi ubijemo Boba, da bi naplatili ono što je on njega u korito stavio 6 meseci i da imaju svi koristi od toga, mislim Ustaše. Jer gde se tu pojavljuje Bobi i Ustaše još na jednom mestu, a to je u Švedskoj, tamo negde u Švedskoj ima onoga, kasnije su ga ubili, onoga Rolovića, ambasadora. Da. Jednom je pokušat ću da se setim kako je ime toga Ustaše, što je imao zadatak da ubije Rolovića i što ga je kasnije i ubio. Možda se ti setiš, Aleksandre. Postoje ti zapisi da je on rekao na jednom sastanku kad su ovi iz OZNE našli tih, zvali su ih 13 traka, sa sastanka Ustaša u Frankfurtu, Miro Barišić, je li tako? Jesam se setio, a? On. Yes. I on je rekao na jednom mestu, nisam mogao da ga ubijem zato što ga je čuvao od Slobodan Mitrić, onaj karatista. Tako je bilo na trakama, OZNA sve dozna, pa su i to doznali i naši te trake. Znalo o njemu i tada još, on rekao, bio Bob, gledao me tako, nisam mogao da sam ja, ono bi imao još neke oko sebe i tako dalje, i tako dalje. Da. E sada, kad je on prišao bumerangu, vraćam se na ono gde sam stao, kad je on prišao bumerangu, da, on je mislio, a Saša tada ulazi, bio je u bumerangu i ulazi u jedan auto sa njegovim telohraniteljima, da odu do Mostara da vide kako se odvijala situacija. Ovo sam zaboravio da vam kažem.
kad je ubio Bucu i našeg brata, on je onda video da je tu, i ova Radmila Filipovi, Radmila kad je video da Radmile nema, onda je on pogledao, ona se sakrila iza šanka i on vikne Radmila, ona digne glavu, on zvizne i nju. A onda sada pred bumerangom on vidi da Saša sa njegovim ustašama ulazi u auto i otvara prozor, izlazi do pola tamo i sa njegovim automatom ubija ih svu trojicu. I to imate i u novinama i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Nije priča lepa, pogotovo za ove što su protiv nasilja, tako to ćeš ti da platiš. Da. Ali ti si me pitao i ja moram da pričam, inače... Da, evo, možemo ovde da stavimo zapetu, a ne tačku, na ovaj razgovor, da ga nastavimo sledeći put, jer, ja kažem, enciklopedija se polako otvara, ali se onda lepo čita, uči se iz nje i čovek na taj način jednostavno saznaje neke istine. Vi ste zaista... enciklopedija, to moram da ponovim, ali način na koji govorite apsolutno je i pedagoški, zato što sve vreme ukazujete na stvari koje su negativne u kontekstu onoga što se dešavalo i što ste vi prošli, i eto, ja vas sad pozivam da nastavimo ovaj razgovor, da se ponovo vidimo, a da vam se zahvalim na ovom druženju i da ponovim lepe želje s početka emisije vezane za ovu novu godinu, pošto nama nova godina ceo januar, neka to bude cele godine, dakle, sa tim lepim željama. Isto tako, hvala ti na svemu, nema problema, ako je potrebno, ja sam na raspolaganju. Svakako, hvala, najlepše, tek smo zagrebali, da samo da kažem, eto, za Mira Barešića, njega je stigla, sad da li to ruka pravde ili šta već, u svakom slučaju on je negde krajem, čini mi se, jula meseca, 91. tačno 20 godina nakon što je ubio ambasadora Rolovića, pronađen je mrtav u selu, mislim se zove Mironje ili Miranje Donje kod Benkovca. E sad, možete pretpostaviti šta mu se desilo, bilo kako bilo, pravda je uvek zadovoljena, vi ste svedok svega toga i drago mi bilo, Mišo, što ste nam bili, pa se vidimo ponovo. Dogovoreno, hvala tebi. Hvala i vama na pažnji, poštovani gledalci, vi ste gledali još jedan intervju produkcije Balkan Info, budite uz nas i dalje, sve najbolje vam želimo. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.